Nalazimo se u školi u Barama gde se trenutno vrši zamena parnog kotla. Prethodnih godina bilo je dosta problema što se tiče zagrevanja škole i učioničkog prostora. Ministarstvo prosvete imalo je razumevanja za taj problem, izašlo nam je u susret i obezbedilo sredstva za nabavku novog kotla. Očekujem da ćemo dobar deo problema što se tiče zagrevanja sa zamenom novog kotla rešiti.